I pospuno ljudi, dobrodošli u moj novi video danas. Kao što vidite, kupio sam na kameracu. Ovo nije GoPro, ali vi ste mislili da jeste. Znači, znamo, pasta je, nije toliko da ste, nemam pojma koliko je koštano. I pogledajte deo. Pogledajte. Ba. Ali još jedan deo. Evo i kutica. Sad ćemo mi da pogledamo kako je prava i si navodi da, tako e kako je ovako je to tako i onda idemo i ja zavrćemo i ja i vidite da li je dobro i ovo što tu. Uključite GoPro, nije GoPro, i sad postavljamo ljudi i tako snimate uvijek s ovom kamerom, i to je to. Ako vam se svidio ovaj video, ja se nadam da ste video obvezno, hvalite taj like i subscribe, preplatite se na moj kanal i to je to. Vidimo se na moje stasi, pozdrav ljudi, ćao!